Da li demoni mogu da se prikažu moralnim ljudima, odnosno da se materializuju ako oni žive u nemoralnoj sredini? Pa, teoretski mogu ukoliko moralni ljudi nemaju kud da se sklone. Znači, ako moralan čovjek živi u nemoralnoj sredini, a nema gde u tom trenutku da ode, on treba da se moli Bogu da ga Bog sačuva demona. I demon ne može da mu se materializuje. Ali ako čovjek živi u nemoralnoj sredini, može odatle da se makne, a neće, nego se nešto kalkuliše, onda svašta može da mu se desi. Onda svašta može da mu se desi. Onda može i demon da mu se materializuje, da mu se prikaže, da ga isprepada. I to je dobro da ga postakne da što pre pobegne odatle od tih nemoralnih ljudi.